Ovaj mlađani lepotan pored mene je verovatno najbolji biljni lek protiv proširenih vena, pucanja kapilara, loše venske cirkulacije. Ovo je naravno divlji kesten, verovatno ste ga prepoznali. To je drvo koje je autohtono za Balkansko poluostrvo, dakle odavde je poreklom, i u lečenju bolesti vena, krvnih sudova i uopšte cirkulacije koriste se plodovi kestena. Ovaj kesten pored mene, iako je moje visine, je još uvek mlad i nije imao plodove, ali ekstrakt plodova kestena i zelene ljuske kestena se nalazi u Bioteo Hemoven melemu, koji jako dobro pomaže ljudima koji imaju problem sa spoljašnjim ili unutrašnjim venama, sa stvaranjem trombova u venama, sa osjećajem težine u nogama, osjećajem ravinjanja, popucalim kapilarima. I pored divlje kestena, koji je, po mom skromnom mišljenju, verovatno najbolji biljni lek za sve ove navedene bolesti, u sastav ovog melema ulazi i gavez, jedna od mojih omiljenih biljaka, koja takođe fantastično deluje na vensku cirkulaciju. Ima tu i nevena, ima aloje, ali naravno tu su i esencijalna ulja, nane, žalfije, sandalovine, pačulija. To je jedna kompleksna mešavina sastojaka koja pomaže ljudima koji, dakle, imaju problem proširenih vena prvenstveno. Ovaj melem se upotrebljava vrlo jednostavno i kod upotrebe ovog, dakle, Bioteo Hemoven melema, ali i svih drugih melema protiv proširenih vena, važno je napomenuti jednu stvar. Proširene vene nikada ne treba masirati. Ovaj melem se nanosi jednom ili dva puta dnevno u tankom sloju i, dakle, samo se odozdo na gore nanese u tankom sloju bez nekog preteranog masiranja. Proširene vene mogu da budu i genetski predodređene, mogu da nastanu usled dugog stajanja, mogu da nastanu naravno i usled nepravilne ishrane i zato je jako važno da naši krvni sudovi budu čisti, tako da bi jako dobra dopuna ovom Hemoven melemu bio i Bioteo komplet broj 1, koji podstiče cirkulaciju i deluje na zdravlje celokupnog kardiovaskularnog sistema, tako da ukoliko koristite te dve stvari, delujete iz polja i iznutra i to je dobitna kombinacija. Obavezno ga probajte, jako je dobar i postiže fantastične rezultate.